Da vam kažem, pre godinu dana uoči otvaranja restorana, ta moja prijateljica sa kojom sam otišla uopšte na letovanje, kako je Grčka bila sva popunjena, ona kaže, hoćeš da idemo u Albaniju? Kaže, nema ništa drugo kao studijsko putovanje i jedno 5 dana na moru. Mi smo tako otišle u Albaniju i videle tu Sarandu i shvatile potencijal, a obe smo, bez obzira na uzrast, prave avanturistkinje, da vam kažem. Ja se toga ne stidim, ja volim što volim da eksperimentišem sve što je u granicama normalnog. Ja ne znam čoveka koji je bio u restoranu ili kafani, a da nije rekao kad bih ja imao kafanu, ja bih. Znači, to smo svi pomislili kako bismo mi koncipirali našu kafanu. Međutim, naravno, mi sa ove strane kao gosti nemamo pojma kako je to sa one strane. I to je jedan rudarski posao. Ali mi smo se odlučile da zažmurimo i da se bućnemo, što kažu, u vatru. Otvorile smo taj restoran koji je radio 4,5 meseca fantastično. Imale smo predivan prijem. Prvo, mi smo bile žene ozbiljnih godina. Znači, nismo bile one balavice koje ne znaju gde su, u čemu su se našle. Moja prijateljica inače imala određenog iskustva jer je držala restoran u Moskvi i u Sočiju. Tako da sam se na nju oslonila što se tog organizacionog dela tiče, da će bolje znati, a ja sam uvek spremna da učim i brzo sam učila.